Nema deca, sad ne praktikujemo već. Ovo je naš predškolski obrok. Deca od godinu dana pa sve do 18 godina. Animira decu i evo vidite, ovo su naši bolesnici. Ovako izgledaju danas. Nemamo teško bolesti. Dobro jutro, deco. Dobro jutro. Jeste dobro? Lepota, mala lepota. Roditelji su tu uglavnom po pravilu u 10 godina, posle toga u zavisnosti od indikacije koje dete teže bolesno, onda dobiju saglasnost Republičkog fonda da i majke budu prisutne. A kod ostale dece tog uzrasta uglavnom majka nije prisutna. Ali mi sad imamo takav skup dece da su to sve mališani da su polazili u školu i to su njima njihove mame. Dobro, evo da i kao čekamo vas. Opština, želimo brzo oporavak i za tezniku Sofiji, zato ti da je ovo ti lako nacrtala. Šta je to? Šta si nacrtala? Šta je to? Sunce, okay. Tak ti kako se zoveš? Molim? Jače. Nevena. Nevena, bravo, bravo, Nevena, da nasrtaš i Neven. Biljku. Znate šta se ove nedelje održava? Dečija nedelja. A, super. Mm. Evo, deco, šta su nam deca poslala iz vrtića. Da nas pozdrave i da nam ulepšaju dan. Mi ovde imamo izložbeni prostor. Evo imamo možemo i naš izložbeni da, da. Da dopunimo s ovim lepim crtežima. Da, da. Evo i neki igrački se da se igrate, da vam brzo prođe ovi dani dok ste ovde. Gde se što privatite u vrtići, u školice, ovde ide. Ovde i moj sam noviš. Ovo, evo, ovo se sviđa, već se sviđa na naru. Evo. Znači, mama, da pomogne. Znači, možemo i sad. Super, evo tata Jadranka će s vama da podeli po jedno srce. Po jedno lepo srce će da nam podeliti. Samo li ovoliko 10 da skoro? Da, 10 da mi je uđe. Tam i podeli i ovo nam se. Da nam još od opreme ne dostaje za vaš sektor. Pa ima. Mari, vidi kako šta je pokačite. Kućni opsin. Da. Evo može, možemo ovako da okačemo. Bravo. Konstatovali da je gi... Da, Jovana je uzeta, a ti imaš. Stavi to. Stavi. Stavi to. Stavi to. Stavi to. Stavi to. Stavi to. Stavi to.